O, kako je komšija, kako ste mi danas? Pozdravlja me moja gospođa na pijaci Markale kod koje kupujem voće. Nema vas nešto u zadnje vrijeme? Ba, ne stiže se, odgovaram joj prebirući po mandarinama. Odlične su bez košpa, a slatke ko išta. Koliko su, pitam? 4 marke. Šta bo na 4 marke? Akcize, moj komšija, nema nam druge ako mislimo šta zaraditi. Vjeruj mi, to ti je skoro pa ko nabavna cijena. Eno i jabuke nabavljam po 2 marke. Poludilo sve od kako su ove akcize stupile na snagu. Ali, eto, ne moraš kilu, uzmi pola. Pa šta ću s pola kile, kaže mi, to onaj moj tinejdžer sad spuca u neznanju. E, to jest. A ti ono samo njega imaš, jedinca. Uzor je već toliki. Ako juče, sjećam se, si ga za ručicu držao. Draga moja, ide vrijeme, a sad je u fazi pirane, otra sve u sekundi. Ne može nam fasunga ni 7 dana biti. Šteta vala, kaže mi. Fin si, trebali bi mu sestru ili brata napraviti, da nije sam. Pa je li rekao onaj da će se sad povećanjem akciza i natalitet povećati? Pa kako da im priuštim 2 kile mandarina, kad njemu samom, evo, ni kilo ne mogu? E, to ti akcizna dilema, kaže mi gospođa. Kako akcizna dilema? Da li da jedemo ili da se jebemo, pitanje je sad.